Velike su nevolje u raju Aneli Ahmić i Marka Janjuševića Janjuša. Njih dvoje su sve više svađaju, a sada su otišli toliko daleko da je Janjuš poručio da traži drugog. Namerno sam to rekla, kazala je Aneli. Što govoriš da je tvoj upaljač, upitao je Janjuš. Oni meni kradu stvari, mogu i ja da prisvojim upaljač, dodala je Aneli. Čuj ti nju, rekao je Janjuš. Ti želiš da ja svima ovdje ćutim, kazala je Aneli. Kako možeš da govoriš da je tvoj upaljač, a da nije? Ako hoćeš da kradeš upaljače, ti to uradi. Nikog neću da trpim. Da te volim najviše, neću da te trpim. Da si najbolja na svijetu, a ne, rekao je Janjuš. Kakva sam ja to, upitala je Aneli. Zla. Ako ti se ne dopada, idi dalje, kazao je Janjuš. Kakav li će se dalje odnos odvijati između Janjuša i Aneli? Ostaje nam da ispratimo.